Šta radiš s tim prstom? Svaki dan smo ovde kuka. Svaki dan ja i ti delimo sudbinu i dobro i zlo. Šta radiš prstom? Šta ti još na ortopediju da ti šaljem? Spusti ruku, čoveče. Ne treba se mrzimo, čoveče. Jer ja tebe ne mrzim, na primjer. Ja mislim da si ti užasno isfrustrirana osoba, ali te ne mrzim. Jer ja razumem, ti se baviš teškim odgovornim poslom. Ja to mogu da razumijem jer se i ja bavim teškim odgovornim poslom, jer ti spašavaš ljudske živote, a ja učim ljude živote. Tako da mi smo tu negde i ja to shvatam, mi obojica služimo i državi i narodu i ako nas to ne spoji kuka, pa šta će? Čoveče, obrazujem se, pusti me na miliš, pusti tu ruku, šta hoćeš nokte da ti sečem, nisi ti za ortopediju, ti za psihijatriju. Imam ja gore čoveka, daću ti ja uput, srediću ti, ne moraš da čekaš 3 meseca. Ajde da se pomerimo. Neću da se miri s tom, izdosi me, pusti me. Ajde da se pomerimo, ja i ti. Ajde. Neću, nema tih para. Ed, svaki dan smo. Nema tih para. Ajde, platim kafu. Kaficu jednu platim. Ajde, drug tvoj kupi kafu. Kaficu. Kafu, ajde. Onako kako ti voli. Kakvu voli? Ajde, čujem. Kraća, s mlekom i, i šta? Malo cimeta. Ha? Kup tvoj drug kafu. Kupi stvarno kafu. I ja i ti se, pa kako mi? Pa kad sam ja izdao kuka? Ajde. Dobro. Ajde da se pomirimo. Ajde. Da se zvanično se pomirimo, ja i ti, jer zvanično. Mora da bi bila kafa, moramo se zvanično pomiriti, ja i ti. Ne može dobro, to... Dobro, ajde, samo na brzinu, mir, gotovo, dosta. Mir, niko pomirili. Nije kriv, mir, mora dobro, da se nemo, ajde, e, Pavle, gde si, pa dobro je, profesore, stani. Mazite se u kladionici. Pusti ga, bre, više, nije normalno. Gde si ti što kasniš, čoveče, to je gore od mazanja. Ovaj keks mogu, nisam jeo. Možeš. To je tvoje. Nema peške. Što iz taksije mi šutio? Nema para da se plati da me voze ko čoveka, gospodina, druže moj. Ni bus, ni bus. A ja se ne švrcujem, to se zna. Dobro je, dok ima para, bar za peške. Za peške uvek ima. Za peške jedino ima. Dobro, ljudi, posle ove Belgije, ni ja baš ne mogu da se pohvalim. Ne stojim dobro. Kako nije dobro. Kako ti se stojiš dobro, kad se na Felinije kladi ono glavatog? Pa preće zlatnu boginju, profesore, osvojiti sin J.J. Okoče, ovaj mali, igra u Nottingham Forestu, gledao sam ga, Šaban Okoče. Preće Šaban mali osvojiti. A nije stvar u Felainiju, ni u ovom Šaban Okoči, nego je stvar u tome što ovaj profesor kad nema šta da igra, on stuče sve pare na islandsku ligu. Bre, deca će ti toliko siromašna biti da će onu pelikan gumicu za školu sam na reklami da gledaju. Čoveče, dragi, ostavi se toga. Bože, dragi. Čekaj, otkud njemu deca, on nema decu. Plaća alimentaciju za tuđe dete, moj Pavle. Al te, profesore, kurva profesorski namestila. Ubi čoveka, Bog. A, kakav čovek bio. Mada, ja bi vama sad pomogao, iskren da budem, ali ni ja ne stojim dobro, presušilo. Presipam zadnjih 5 dana gorivo iz vozila hitne pomoći u svoj auto. Srećom pa oba su dizel. Ovo, hitna pomoć. Uzimaš gorivo iz hitne pomoći. Šta ljudi znaju, državna služba napuni to, pa jednu crtu niko ne vidi, aj nemoj prosim ti moralisati. Pa kuka, a šta kad kola hitne pomoći stanu, a tromb kod pacijenta krene? Jel osjećaš iznutra nešto da škripi, da savest neka grize iznutra? Da... Osjećam iznutra da me boli kurac, pravo da ti kažem. Ja sam, ljudi, kad je bio onaj, ne znam, sad to malo pričao, kad je bio onaj ptiči ili dečiji grip, čiji je već bio, nemam pojma. Ja sam 4-5 prikolica punih onih hiruških maskica uvalio ljudima, obogatio sam. Ali nema, to je bilo to vreme, bilo para, ja bio sposoban, mogu da radim i da zaradim, a ne sad, evo, sad da izađem napolje, da hoću da prosim, ja nemam para za onaj šešir karirani da kupim da ljudi ubacuju. Ljudi, pa ja zadnja 3 dana uzimam uženu od dece. I meni morališaš ti nešto. Kakve dece u školi, raspust prvo, šta lašeš nas od... A jeste raspust, ali to je popravnije sad. Mislim, pripreme za popravni, jer mora na vreme dete da se spremi, da bi položilo taj popravni, ne može samo da igraš. Ti si kvaran čovek. Nije, mislim, ne plaćaju oni, mislim, plaćaju to, ali to je, simbolika je neka da meni pokrije putne troškove, da stignem, da ne budem u minusu, jer ja imam svoje... Mislim, nema, bitno je da ja nemam više ni za kiflu, ni za kafu. Ja kad dođem pred aparat za kafu, ja nemam 30 dinara da ubacim, nemam novčanicu, nego ubacujem, uzmem, savijem onaj obrazac što roditelji potpisuju da dete ide na ekskurziju i to ubacujem, taj papir, po 20 minuta da ga ne prihvati, srećem, pa onaj aparat ne radi ništa. I onda kad ga prihvati, ja onda uzmem tu kafu
Da sam malo emotivniji, sad bi se usrao od plakanja. Nije mi drago. Čekaj, nije da me nije hoćete, malo... Ček, stani, ali... sam sekund, ja sam da razlučim samo. Vi hoćete meni da kažete da nas trojica više nemamo para ni da se kladimo? Ni dinar. Šta je ovo društvo, dokle smo mi došli, ljudi moji, kad se narod nema kladiti? Nema. Nema ni dinara za klađenje. Ajde, ima. Na koga da igramo? Najgore prvenstvo koje sam u životu gledao. Na koga da se kladim? Šta da radim? Čekaj, dobro, ajde sad, čekaj, ja sad ovo moram da vadim na drugu stranu. Ajmo malo s vedrije strane, što kažu oni ljudi. Pa napad, ima kome je gore nego nama, ljudi. Pa Englezima gore nego nama, oni cmizdre, upiše se. Sad sam vidio Engleza na, ispred Max Beta, plače na engleskom. Englez, baš. Plače, Englez čisti. Šta radi, jebem ga ja u glavu, šta radi ovdje? Nije krenuo u Hrvatsku da se sveti pa pogrešio zemlju? Krenuo da se sveti što je izgubio fut, ajde, molim. Ljudi... A exit je čovječe zbog exita. Da, exit, majko. Da, ide da se sveti za fudbal. Exit, jebem ti, exit, čoveče, dobro, ljudi. Dobro, bit će i sledeće godine. Pa exit. Čekaj, dobio sam dve karte preko Facebooka, sam tagovao tri ortaka pa me izvuklo. Ne sam da ti ići na exit. Onako, ne moram da se kladimo, ti još na exit. Idem da prodam Englezu karte. Bravo, Pavle! Ne moj razbijati, mada je stvar, za razbijanje je stvar, ali ne moj razbijati, nećemo sad veseliti. Slavit ćemo, slavit ćemo pošto. Ej, pita ih bre, jel im treba hiruških maskica, imam 300-400 iljada u podrumu još. A bravo, kako se seti čovek jebo. Čekaj, to se plaća, ljudi plate ulaz da uđu, šta? Ja ne plati, ja sam svake godine džaba tamo, svake godine. Ti si svake godine na izra. Šta ti radiš na izra? Idem, profesore, na Urban Book da slušam onu idiotsku muziku. Pa to ti baš... Idem poslom, čoveče, poslovno idem. Nama cveta posao gore kad je sanitet, jesi ti normalan? Pa mi idemo redom po onim stage-ovima, ko onaj kamion za sladoled, bre, natrpamo po 50-70 dece, pa ih vraćamo nazad, pa ih vozimo nove gore, pa cirku živi bude. Ne vredi, bre. Evo ga ovaj Pavle. Jadan ovaj narod stovar. Gde si, bre, evo, daj, bre. Jesi uspeo, a? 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 Opa! Funte, funte, dolari, marke, lire mi vire. Čekaj. Ma dinari nisu funte, ali 30.000 za dve karte Englezu, druge. To je kurs. Ma ne košta, nego... Pa jesu VIP bile, je kurs. Ali već i kurs sam stavio ovaj. Dobro, ovo sad drastično menja situaciju. Menja. Ovo drastično, toliko menja da ću i drugu papuču da izujem. Dobro, ljudi, šta ćemo sad igrati? Šta, Francuzi, Hrvati, šta ćemo? Engleze. Sami Bog nam je znak poslao u vidu ovog finog momka, on od tuge, od tuge, sav se zapovraćao, mokraća mu se slivan iz nogavicu, neka mu se skramica ovdje krv nešto belo u nosu stvorilo. Jadan čovek, koliko je tuge u sebi skupio. A fini, fini narod. Dobro. Pa ne znam, šta bi mogli onda, a, Engleze? Engleze, da bronza kao zlato zasija u Londonu. Ajde, dobro. Ja mislim da bi trebalo Belgiju ipak. Ja mislim da bi trebalo Belgiju ipak. Nemoj da misliš, nego plati kafu onu koju si obećao pa da slavimo. To ćemo posle kad obrnemo tu, kad odigramo tiket, kad to prođe, ja... Biće para, kuga, aj nemoj, sad ćemo za finale da igramo, to vas dobro, čekaj, ako nas je išta ovo svetsko prvenstvo naučilo, to je... Da je život igra. A ako nas je kuka išta život naučio, to je da Francuzima protiv Hrvata može samo novi Lilian Thuram pomoći. Onog crnog još sanjaju po noći ih budi. Boga mi, Pavle, ajmo Engleska! Ajmo Engleska! Možda Belgija ipak.